Hej Bakeri, veliki pozdrav svima! Ja sam Marko, sa mnom su Leone i Liam i mi imamo fine kuglice. Kuglice s orahom. Možete odmah, navalite. Hoćete papat? Ajde. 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 Fino. Izvoli Lijame, ti uzmi jednu. Hladna je. Hladna je? Pa da, pa bila je u frižideru. Da. Pa da. Hladna je zašto? Hladna je zato što je bila u frižideru. Nismo stavili u večnicu. U pečnicu nismo stavili. Da. Hoćeš ovako? Evo. Tak ne. Ne, pod. Ne petaj. O čemu se ovdje radi? Oni ne znam da li će ovo jest, jer ima mrvica i takvih stvari. I hladno je. Uglavnom, radi se o tome da smo mi u prošlom receptu radili kao nekakvu... Nismo stavili nikad. Radili smo brzinski recept sa korama za pite gotovim. I onda sam stavljao ovu kremu od oraha u sredinu. Ostalo mi je nešto kreme. Šta ću s njom? Idem napraviti kuglice. Ova smjesa je toliko dobra i te kuglice su toliko dobre. Kako? Da sam ja morao evo s vama podijeliti. Kako? Jako su dobre. Ne. Jel da? Nisu. Ja sam morao s vama podijeliti. Tu znači nema recepta, u prošlom receptu smo radili tu smjesu. Samo evo dolazi Uskrs, mislim da je odlična ideja jednostavna da napravite ove kuglice. Danas ne idemo u vrtić. Danas ne ideš, pa bio si u vrtiću. Nećemo sati. Pa da i vi možete napraviti ove kuglice i uživati u njima. Evo, jednostavno fantastično. Sad će vam u kutu ekrana iskočiti taj recept i piće dolje u opisu videa. Da bi to vidjeli trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaže više. I znači samo na kutu ekrana je valjda iskočilo. Znači samo napravite tu kremu, ohladite i zavaljate kuglice. Ako ne želite otvarati taj video da ne trošite vrijeme, dolje će vam biti napisani sastojci, pa ako znate jednostavno napravite kremu od toga. Zapravo samo trebate otopiti sve i staviti da se kuha sve osim oraha i keksa i onda kasnije ubacite orah i keks. Pa sad kako želite. Tu piše Liam. Tu piše Liam? Da. Ovo je tako fino. Ovo nisu teksture za njih. Znači ima oraha okolo, ja sam malo zavaljao. Da ja pojedem. Ali, Lijame, ja bih volio da ti probaš. Nećeš? Evo, ovaj je jedan recept koji se njima ne sviđa, neće ni probati. Ali meni. Nećemo probali. Nećemo... Leoni je ovo plastilin. Sad nemoj to prestati raditi. Jer to nije lijepo. Hoćemo pozdraviti. Ajmo pozdraviti. Mačko. Divota. Ajde mačite papa. Bog. Ne, ja ću kasiti kameru. Leona ćeš ti. Papa. Bog.